2018. godine počeli smo da organizujemo velike sajmove za školovanje u inostranstvu. Od 2020. počeli smo da se bavimo junior programima, jer nam je cilj da deca i roditelji, osim studija, na jednom mestu saznaju sve i u srednjim školama, razmenama i u kursima jezika u inostranstvu. Od prošle godine kod nas mogu sve na jednom mestu da urade. Imamo i usluge sudskog tumača, otvorili smo našu školu jezika gde mogu da spremaju engleski i italijanski, ali i SAT testove, engleski i matematiku, tako da je sad sve u ponudi na jednom mestu. Kod nas, osim što studenti i roditelji mogu da završe sve administrativne obaveze, mogu isto tako i da sednu, da popiju kafu, da pojedu nešto slatko i da prođu celu proceduru bez stresa. Ino edukacija je mesto gde možeš da popričaš sa nekim, da se posavetuješ, da te saslušaju i da zaista dobiješ proverene i objektivne informacije o opcijama za studije u inostranstvu. Prema našem iskustvu, svakom kandidatu možemo predložiti opcije prema kriterijima samog kandidata, prema budžetu, stipendijama i prema tome gde će se student osjećati srećno, uspešno i bezbedno. I zato se u našoj ponudi nalaze programi kao što su studije na Paviji koje su 1000 evra godina do studije na Cezarici u Švajcarskoj koje su 40.000. Svako ima pravo da izabere nešto za sebe, da odabere idealnu lokaciju, program i da mi sa njima zajedno zaista uđemo u detalje i da oni naprave pravi izbor. Ono što je najbolja stvar u INO edukaciji i što je nama omiljeni događaj jeste žurka koju organizujemo za sve naše kandidate koji idu preko nas svakog juna. Mi ih tu povežemo shodno zemlji u kojoj idu, shodno univerzitetu. Oni se tu svi združe i vrlo često čujemo da su nastavili svoje druženje i kroz cele studije i kroz ceo život. Tako da smo mi tu da stvaramo mlade profesionalce i da ih povezujemo.